Elektronske cigarete u raznim oblicima sve više su prisutne na našem tržištu, kao i njihova upotreba, sa uljem jednokratne, sa duvanskim stikovima i raznim ukusima. Koliko su štetne, da li ima razlike među njima i koliko smo kao potrošači zaštićeni ukoliko na tržištu postoje cigarete na kojima ne piše ni sastav, a ni deklaracija. O svemu tome danas razgovaram sa svojim narednim gostima. Sa nama su danas Nenad Bumbić, zaštitnik potrošača, i Saša Milićević, pulmolog. Dobrodošli u 150 minuta. Hvala lepo. Pa evo da krenemo od ove internet prodaje. Šta se može da se nađe kad je u pitanju duvan ili kad su u pitanju ove elektronske cigarete? Evo da krenemo od vas, Nenad. Što se tiče internet prodaje, tu nažalost mi nemamo dobar uvid u to šta je na našem tržištu. Nemate uvid. Nemamo uvid, i ono što je kod nas najveći problem je u suštini nizak kapacitet inspekcijskih organa. Jer kod nas, ovo nije pitanje samo da kažemo od ovih elektronskih cigareta ili sličnih proizvoda tome, to je generalno pravilo kod nas za većinu proizvoda. Nažalost, naše inspekcije nemaju budžet i nemamo nezavisne državne laboratorije koje bi proveravale da li je taj sadržaj odgovara onome što je deklarisano. Znači, ovaj slučaj što smo imali sad skoro, kada je, da kažemo, papirološki bilo pogrešno deklarisano, to je poprilično naivna greška onih koji su uvozili. Već je problem kad je to papirološki sve dobro, ali je suština ono što je unutra nije kako treba. E sad, mi nažalost u ovom trenutku imamo kontrolu koja se zasniva mahom na tome da se proverava papir. Da li taj papir, kao što smo čuli u ovom prethodnom prilogu, da li je došao adekvatan papir, da li ima potvrdu o zdravstvenoj ispravnosti iz zemlje porekla, da li je to neko obezbedio, a onda kada to ima, onda u bukvalno 99,9% situacija naši državni organi nemaju budžeta da uzmu da odnesu to, da analiziraju i da vide da li to zaista tako. A da li vam teško da pratite tu statistiku preko interneta i kažete u stvari da je najveća odgovornost na inspekcijskim organima? A kad govorimo o odgovornosti ljudi, šta je onda vaš savjet? Da ljudi ne treba da kupuju stvari preko interneta zato što ne znaju šta će uzeti, jel? Pa manji je problem, po mom mišljenju, to što neko kupi preko interneta, jer u suštini ajde da budemo realni, kao i što se tiče recimo kupovine odeće. Većina osoba koja kupi preko interneta u nekom delu zna da to nije baš sve kako treba i da nije baš, da kažemo, ispoštovan zakon do kraja, u krajnjoj liniji, zato što i nećemo dobiti račun za dobar deo tih kupovina. Tako da tu postoji negde svest kod građana da to nije baš nešto što treba tako da se radi. Ali ono što mene posebno brine je to što mi imamo naviku da nabavljamo proizvode za koje je neophodno da postoji neka potvrda o zdravstvenoj ispravnosti, pa čak i medicinska sredstva, da se kupuju na internetu, da se kupuju na raznoraznim prezentacijama. I to na internetu ne može da se proveri? Pa mi u suštini tu postoji sled kako se neko zdravstveno, neki uređaj ili nešto što treba da nam poboljša zdravlje, kako se stavlja na tržište. I onda imamo nevjerojatno, recimo, situaciju ovako da firme koje radi one prezentacije ili prodaju na internetu, recimo, kažu da je kvalitet njihovog proizvoda proverio Institut Mihajlo Pupin. Dobro. Zvuči sasvim lepo, je li tako? I onda vam kažu da je to ćebe neko, u stvari to vam je obično električno ćebe, ali oni kažu da je to magnetno neki uređaj koji ne znam nije šta radi i kako vas leči. I pritome mašu da imaju potvrdu Instituta Mihajlo Pupin. I zaista je Institut Mihajlo Pupin izdao tu potvrdu. Dobro. Ali u čemu se radi? Institut Mihajlo Pupin izdao potvrdu da vas to neće ubiti, praktično. Znači da je to električno ćebe, da je ono sigurno za upotrebu, ali da je sigurno za upotrebu kao električno ćebe, a ne da leči. Znači oni su izdali potvrdu da vam neće naneti štetu, a onda vam to prodavci ne kažu, nego vam prodavci mašu tom potvrdom kao da je to neka državna institucija stala iza toga, neki ugledni institut da je stao iza toga, i onda to, da kažem, ja potpuno razumijem građane zašto to oni ne mogu da na pravilan način rastumače. A onda mi dalje imamo problem sa propisima. Mi smo zaista prijavljivali, zaista su inspekcije izašle na teren, oduzele su tu robu. I onda šta se desi? Jednostavno, ista ta grupa ljudi registruje novu firmu, krene opet da radi. I onda nam je problem što mi, ja zaista se zalažem za to. Znači, bilo ko iznosi bilo kakve tvrdnje da bilo koji proizvod ima neke uticaje na naše zdravlje. Ako nema realan osnov za to, da to treba da bude krivično delo i da neko treba da ide u zatvor, ako tvrdi da će nešto da vas leči, a uopšte nema nikakvu potvrdu da je to zaista tako.
svakako moraju i propisi tu da se onda regulišu. Dobro, pričat ćemo o tome šta je onda savjet građanima, o čemu treba da vode računa. Ali Saša, vas da pitam, da li znate na koji način elektronske cigarete utiču na naš organizam? Da li uopšte postoji neka statistika? Obzirom da su se elektronske cigarete pojavile, čini mi se, pa možda ima jedno 5 godina unazad. I da li uopšte moglo da se sprovede istraživanje na tu temu? Jeste, pa znači da postoje različite istraživanje. One su se prvo pojavile sa idejom da kao se ljudi odviknu od klasičnog pušenja, elektronska cigareta će to omogućiti. Međutim, događa se jedna druga stvar da se ljudi naviknu na taj oblik. Oni kažu ja više ne pušim ono, ali koristim ovo. Dakle, naravno, čak mora da zna da je interes tih firmi koje to proizvode nije da se neko odvikne, naravno, kao svaki drugi proizvod, da se koristi sve više. Da se navikne na nešto drugo. Jeste, nešto drugo. Jako veliki broj ispitivanja postoji. Zaista mora čovjek da bude tu realan. Većina tih ispitivanja pokazuje da je stepen toksičnosti zaista manji. Ali ne može niko da, ni mene, niti bilo koga da ubedi... Toksičnosti po organizam ili po sredinu? Jeste, po organizam. Da, ne može niko da mu ubedi da zaista toksičnost ne postoji. Naravno, različite stvari postoje. Tu nema nikotina. Postoje one sa nikotinom, postoje one bez nikotina. Drugo, to je para, to su isprenja, nema papira, sagorevanja papira. Slažem se sve, ali na kraju će ispasti da je zdravije da neko to koristi nego da ne koristi. Mi već dovoljno udišemo naše aerozagađenje, već smo dovoljno izloženi različitim štetnim faktorima. Ako to udiše deta, ako to udiše, recimo, trudnica, to će sigurno imati određene štetne efekte. Kao, recimo, najobičnija nargila. Znači, ono kad ljudi odu Tunisu, Egipat, kažemo, ja sam samo nargilu koristio. Ne kažem da je to ne znam koliko štetno, ali sve što se unese u naše disane sisteme, direktno ide u krv, jer pluća su jako prokrvljena. I sve što unesemo u pluća, mi unosimo direktno u krv, to odlazi u sve naše organe. Odlazi u mozak, to jeste cilj. Odlazi u mozak, stvara jednu vrstu zavisnosti. Jedan prijatan osjećaj kaže, što volim kad cigaretu zapalim. To je zapravo ta vrsta zavisnosti, je jedan lep osjećaj, ali je drugo pitanje na šta sve deluje. Znači, na šta se može da deluje štetno. To je sve zbunjujuće za naš organizam. Nama to nije potrebno. Bez obzira koliko to lepo miriše, koliko je to našem organizmu, to može da predstavi problem. Ali ipak je činjenica da je stepen štetnosti ipak nešto manje, kako kaže ispitivanje i Svetske zdravstvene organizacije, nego klasične cigarete. A šta je tu manje štetno? Obično kažu nema nikotina. Postoje one sa nikotinom i one bez nikotina. Nema katrana. Da, nema katrana. Tako je, nema sagorevanja. Nikotin postoji. Jeste, ima glicerole, glicerin ima manje. Tako kažu ispitivanja. Međutim, još je rano. Ovo što ste rekli, potrebno je vreme da prođe da bismo mogli da budemo sigurni da za recimo ispitivanje... Da se obavlja uopšte bilo kakvo istraženje, kako zaista ima efekt na naš organizam. Jeste. Čini mi se, ja mislim, treba da prođe minimum 10 godina da bi se napravilo neko... Najmanje 10 godina mora da prođe. A to još nije prošlo. Jeste, to još nije prošlo. A šta ćemo sa kombinacijom elektronike i to što se puni na bateriji i tako dalje, i tog nikotina ili tog sastava tečnosti, šta god da se stavlja? Da, i toga ima dosta. Koristi avionu, može bilo gde, dakle u bilo kojoj zatvornoj prostoriji, nije zabranjeno. Ali šta god unesemo nešto strano, to može da ima eventualno neki štetan efekat. Jedino lekovi, kada se udišu lekovi protiv astme, imaju koristan efekat. Zato se i daju lekovi, mnogi lekovi koji treba brzo da deluju. Recimo kod astmatičara, lekovi koji šire disane pute, mi dajemo odliku pumpice. Zašto? Zato što brzo deluje. E pa tako brzo deluje i cigareta. Onda kaže, nervozan sam ili... ta elektronska. Baš sam nedoznan. Čekaj, sad mi je mnogo lakše. A da li zaista nas taj nikotin smiruje ili je to samo privid? Pa ne, to je jedan prividan osjećaj. Znači, ljudi koji puše stvaraju jednu vrstu zavisnosti. Ne samo, oni kaže, ja ne znam šta ću sa rukama. Kaže, kad ne počnem, ne znam šta ću. Pa onda na tvrtu olovku. To je zaista jedna vrsta zavisnosti. To ne može niko da dobije. A šta je to što izaziva zavisnosti? Vi ste hteli da kažete? To je, da, bilo bi tačno reći da taj nikotin, da kažem, ovaj smiruje, ali je problem u stvari što pušač dođe u situaciju da ga odsustvo uznemiruje. I onda je on to što ga smiruje, u stvari da ne puši i da nije pušač, ne bi imao potrebu da ga to smiruje. Tako da je to u suštini taj problem, malo je da kažem pogrešno reći da duvan, da kažem, smiruje. Da, jeste u tom trenutku, ali ti on u stvari unosi nervozu i unosi ti problem u životu da se ne osjećaš smireno i normalno ako to nemaš. Da. E sad, pošto smo pričali o tome da je teško to sve kontrolisati, pogotovo kada se poručuje preko interneta. Ima nekih proizvoda koji su na stranom tržištu, koji nisu ovde u slobodnoj prodaji, a tiče se elektronskih cigareta. Ne znam, to su one kao cigarete sa tom nekom tečnošću unutra. Kako mi možemo da znamo šta je unutra?
To potrošač ne može da zna. Znači, svaka priča koja se svodi na... Ajde da kažem, imamo i druge proizvode gde razni stručnici daju savete kako nešto može da se prepozna. Eventualno, u većini situacije to će možda neko stručno moći da prepozna, ali za te tečnosti substance jedini način da se zna tačno šta je unutra je da se uradi analiza. A to je iluzorno očekivati da će ikada prosječan potrošač, bilo ko od nas, da kažem, ovde moći da radi. I to je ono što mi kao država treba da uradimo je da uspostavimo državne laboratorije gde to može da se proverava nezavisno. Jer sada imamo dve grupe problema. Prvo, da smo malo one laboratorije koje smo imali i ranije, pre 30-40 godina, da smo njih praktično uništili. A onda drugo, da smo sad napravili sistem akreditovanih laboratorija. I onda šta se dešava? Onda uvoznik, njemu treba samo papir od akreditovane laboratorije. Uvoznik može da bira bilo koju akreditovanu laboratoriju, da ode i u suštini meni treba papir da mogu ovo da prodajem. A ti u toj akreditovanoj laboratoriji, ako ne izdaju taj papir, znaju da neće imati prihod. I onda imamo konflikt interesa da je onaj ko treba da kontroliše, da zavisi od onoga koga treba da kontroliše. Jer, znate, mi smo bukvalno došli u situaciju... Pa da, kako to izgleda? Znači, ja recimo poručam elektronsku cigaretu iz inostranstva i ona da bi prešla ovde granicu, koji je to postupak? Treba da imate papir, prvo treba da imate papir, da kažem, to opet je malo problem naziva, zašto se to zove papir o zdravstvenoj ispravnosti, dokaz o zdravstvenoj ispravnosti. Znači, ja ne mogu ovako preko interneta da poručam elektronsku cigaretu da mi ona uredno stigne na kućnu adresu. U suštini, ja verujem da možete to da uradite, da može da prođe, da će to da prođe, da nije kontrolisano, jer apsolutno je, da kažemo, iluzorno očekivati da će u pošti postojati služba koja će da otvori bukvalno svaki paket. Jer to bi bio preveliki broj ljudi da radi to i zato postoji određena količina proizvoda i uvek će postojati određena količina. Ja pa neregulisano, pa je rizik opasnosti u tom smislu i veći kada govorimo o tome šta je to što mi donosim. A ako sam ja u inostranstvu i kupim tamo nešto u inostranstvu, tipa te elektronske cigarete, i unesem ih ovde u našu zemlju, kakav je postupak po tom pitanju? Da li je to zakonski regulisano? Što se toga tiče, vi ćete u 99% situaciju u suštini proći više manje kako treba da niko neće napraviti problem, jer postoji razlika između toga kad vi nešto unosite u zemlju zbog lične potrošnje i kada unosite nešto u zemlju da bi dalje prodavali. Ako je ta količina proizvoda suštinski mala, isto kao što mi imamo situaciju, recimo, što se tiče lekova. Imamo lekova koji nisu dozvoljeni u Srbiji, ili ajde kažem koji nisu registrovali u Srbiji. Vi ili ja ili bilo ko da ode, kupi ga u inostranstvu, neće niko na carini napraviti problem zbog toga. Mislim, naravno, pričamo o lekovima koji su za neku normalnu upotrebu, ne znam, nekim narkoticima. Tako da je što se tiče toga za individualnu potrošnju nije problem. Problem je kad se uvozi veća količina. I onda isto imamo problem, recimo, što je u Skandinaviji prilično rasprostranjen ovaj snus, ovaj duvan za žvakanje, koji je u suštini, njegova koncentracija je osetno iznad onoga što je poželjno i on relativno brzo uništava zube, uništava desni. I to je isto nešto što je počelo da se pojavljuje kod nas, zato što je to, ajde da kažem, opet nije zabranjen. Znači, neko ko je pušač može da jednostavno stavi sa strane pored zuba i može da kažem da dobije svoju nikotinsku dozu bez da može to bilo ko da mu zabrani. Zato je, kažem, povećena količina upotrebe toga kod nas kako se jačaju zabrane pušenja. Da. Šta je onda negde, ajde da kažem, vaš savjet za kraj, ako to uopšte može da se zaokruži kao neka priča? Jer govorimo opet, o tome smo pričali i pre nego što smo se uključili uživo u program. Zapravo sve onda dolazimo do toga da treba da preuzmemo odgovornost za sopstvene postupke. U odnosu na to kada govorimo o konzumiranju cigareta, nikotine, elektronskih ili običnih cigareta. Da, svako ima neki razlog zašto je počeo da puši. Mislim, apsolutno, svako ima neki razlog. I na kraju krajeva ovaj snus gde klinci masovno koriste, pa čak i sportisti stave. Znate, tu niko ne primeti. Njima je neophodna ta doza nikotina. Ali jednostavno uvijek će neko naći opravdanje. Ali ono što je jako važno, to je da sve mlađe generacije počinju da puše. To ta se tradicija je zaista održava. I bez obzira o čemu se radi. I također često su i trudnice. One kad dođu do određenog stepena trudnoće, čak i bebe, bio neki tekst, narkobebe, znači čak se i beba navikne na određenu... Znači, ako bi unosite u krv, direktno prenosite bebi. I sad, pošto mi znamo koliko je to štetno, a opet, uprko svemu tome, imamo ljude koji i dalje konzumiraju cigarete. Kad biste mogli jednom rečenicom ili sa dve da kažete nešto dovoljno jako
da ljudi koji konzumiraju cigarete prestanu? Šta biste rekli? Da rekao bih, već dovoljno udišemo naš vazduh koji mi udišemo, pa već to smo u vrhu. Zaista dovoljno što udišemo vazduh, to je jedna vrsta pušenja. Ovo najbolje način je neki drugi način. Neki drugi način jer štetimo. Štete kad dođu na kraju lanca, znate, pa prvu stvar koju lekar ih pita, kad neko kaže imam nešto na plućima, prvu stvar koju ću vam pitati je da li pušite. A onda mi kažu pušim, ali tad i kaže prestaću. Ne morate više da prestane. Zašto ljudi ne bi trebalo da nikada zapale cigaretu ili zašto bi trebalo da ostave cigaretu? Da, znači, direktno ide u krv. Direktno u krv. Dakle, nije to samo lokalni, ovde pa mi prija. To je direktno ide u krv, a putem krvi ide u mozak. Dakle, postoji mnogo drugih različitih načina. Ili bar da postoji neki umeren način, ali to je jako teško. Znate, kad neko kaže ja sam sad smanjio, to je privremeno, pa posle se vrate. To je jedna vrsta zavisnosti protiv koje bi trebalo ljudi da se bore. Ili bar da svedu neku minimalnu meru. Postoje hiljadu stvari, postoje tomposi koji se ne uvlače, postoje mnogo načina na koji čovjek može nekako da zadovolji tu svoju potrebu, da nešto drži u ustima, da uvlači. Ili oni koji već, ako ne mogu da ostave cigarete, moraju dobro da povedu računa o tome. Jeste, jako dobro da povedu računa. Odakle kupuju, šta kupuju, odakle poručuju. Hvala vam najlepše što ste bili gosti 150 minuta. Hvala vam.